100, molim vas. Janjuše, što nisi prišao sad, Aneli, dok je onoliko plakala u pubu? Ma, Milane, ovo više nije reality, iskreno da ti kažem. Meni ovo više nije ni za reality, ni ovo, ništa. Šta tebe nervira sad? Ma, iskreno mi nije ovo za reality više. Ja ovo ne mogu da učestvujem u ovome, brate, vjeruj. Nemoj, znači, ne mogu. Brate, ovo nije, ovo su više, ovo je otišlo u pičku maternu, da ti najiskrenije kažem. Znaš? Da li ti si ovo znao? Ma, mislim, nisam ovo znao. Nije. Aha, kaže nije. Nisam znao ovo. Kaže Samir da je pričala to ona pre tebe. Ma nije ovo pričala. Ne znam, ja ovo nisam znao iskreno. Nisam ovo nikad rekla. Ovo niste mogli da znate, ali ajde. Nisam, Milane, nikad rekla. Evo, zato sam rekla sad mogu mi šta radi da se natira. Ajde, ustani, molim te. Ljudi, kuhinja odmah nau. Ma, Milane, ja ne bi pričala o tome, Milane. Milane, ne bi pričala o tome. Ljudi, prekinite s pričom. Ne bi pričala o tome. Što ga nisi prijavila tad policiji? Nije, nisam mogla, Milane. Krenuli smo na sahranu moga oca. To je bio taj dan u putu. Iz Linca? Jeste. Došli smo direktno i smo išli na sahranu. Kakva prijava u putu? Tražili smo pomoć. Nisam veći udarac u životu. Stali smo na pomoć. Slika je katastrofa. Tražili smo hitnu pomoć da dođem u hitnu. Glava mi se raspadala na komade od udarca. Nikad u životu nisam tu bol osjetila. Mislila sam da ću umrijeti, da će me strefiti nešto. Bilo mi je da se snađem, da popijem tabletu. Stala sam čovjeku na tankštelu, dao mi je tabletu za glavu. Dvije sam tablete popila. Vozili smo se, Nora je bila sama pozadnje. Znači, neću da pričam detalje, uopšte neću da pričam o tome. Stavila sam na očare da me brat u tom momentu ne vidi, da ne napravi na sahrani haos. Rođak mi je došao, vidio me s naočarama, vidio je da nešto nije u redu. Sita je isto došla iz Dubrovnika, svi su vidjeli da sam sa naočarama. Nisi iskidala? Ne, nisam iskidala na sahrani, da me brat ne bi vidio. A slika ima, ja sam možda u momentu mami nekad poslala... Ne, slika je posle kad si legla da u krevet, koji sam ja dobio. Kako? Kad si legla uveče... Slike kako ležiš i oko ti. Da, vjerovatno sa mami. Mami sam ispričala, bila i ne znam, možda i si... Ne mogu se... I šta ti je majka rekla na to? Ma šta će mi reći, Milane? Ne znam, otkud znam. Neću uopšte da pričam. Desilo se to kad smo išli na sahranu putu. Kako ću ga ja prijaviti na policiju? Niti bi ga prijavila, Milane, na policiju. Bože, kakav to čovjek može biti da tuče žena? Ja nikad nisam u životu nikoga prijavila na policiju. Na dan kad je otac umro. Pa... Miljana, si znala za ovo? Ne, Milane. Imam ja. Ne, Milane, ja sam šokirana bez komentara. Znači, ja ne znam šta bih rekao tom čoveku. Ona sad plače u pubu, njoj krivo što je to izašlo. Jer ona kaže, mene je sramota toga. Pa, nije to njena sramota. I nije trebalo da ćuti uopšte ovome. A ja ne znam šta nadležni organi rade. Verovatno je žena poslala majici sliku ili sestri, naravno. Katastrofa, Milane, kakav monstru moraš da budeš na sahrani od oca ili čovjek da se prevrće u grobu na taj dan. Mislim, užas, užas. Nemam komentar. Imam komentar da ga vređam, da ga psujem, da govorim sve najgore. Ma, pa ja mogu da... Da je ološ, da je smrad, da je ne znam šta, monstrum. Šta treba, sačekamo da je ubije da bi neko reagovao. Milane... Kad izađe odavde, plašim se, iskreno ti kažem, za nju. Od tog bolesnika. I posle će javnost da sažali takav slučaj, a dok se tako ovako nešto dešava, onda i boli kurac podržava i ugako vreža. Ja sam njega išla jednom prijaviti kad mi je prijetio da će me to... Kad se desilo u Bosni, ono što se desilo, ako znate, najgore moguće. Čekaj da čujem samo... Čekaj da vidim prvo Miljanu. Kad se desilo to što se desilo u Bosni. Posle tog udarca. Sjećate se... Strašna stvar prije ulaska kad se desila u Bosni. Da. Ona stvar neka koja je izašla u javnost na lajvu. Da. Tako je. Da. Eto, ima veze s tim. Ja sam to išla poslije prijaviti. Poslije toga mi je odmah taj snimak poslao i to. Ali jednostavno su mi rekli policiji da ja to ne mogu prijaviti. On je tebi poslao snimak onog... Znate, tačno. Šta je napisao? Pa ne mogu, ja sad citiram, niti želim. Znači, ja sam išla to prijaviti. Ja ovo nikad nisam čuo u svom životu. Prije nego što ću ući. I da se o tome ćuti. Na taj dan sam čak... Ko, joj, Marko, molim te, pa znaš koliko je to ljudi, pusti, pričate. Milane, meni je... Koga podržava?
Pa ja verujem da postoje normalni ljudi i šta je vama? Zašto? Pa ko je on da bi se on podržavao? Debili koji je on, verovatno. Ona je učesnik realita. On, realiti je ona ko hoće nek uđe ovde bude takmičar. Pa da ga podržava ili ne? Nek dođe. Vi stalno pričate o podržavanju. Ja sam otišla sa svim tim dokazima i sa slikama i to, ali rekli su mi policiji da oni tu ne mogu ništa. Da on jednostavno živi u Lincu. Ne, u Lincu. I da ja moram ići gore da njega prijavim jer se to desilo iz Linca i takav je zakon. Boli ih kurac u prevodu. Boli ih kurac zato što mora da postoji delo. Oni mene pitaju gdje si se ti nalazila u tom momentu kad je on tebi to pisao. Pa je li bitno gdje sam, jesam li kući ili u autu? Kaže, gdje si tačno bila? Onda kad se desi, onda se zgražavaju. Kao, ju, šta je ovo? Eto ti šta je. Pošalješ njima kod monstrum i napišeš da ćeš neko tako da ubiješ. Gledaj, ja ne mogu više da učestvujem u realitiju. Evo, iskreno ti kažem. Završio sam s realitijem, ja ne mogu ovako da učestvujem. Ja imam u glavi sve 700.000 stvari. Izduje malo mozak. Ja. Aj, nema šta da izduvam, Milane. Milane, ovo su stvarno jezive. Ajde, brate, bježi u pičku, mate. Ja sam svešnog bolesnika, ja više ne želim uopšte da ga komentarišem, Milane. Ja, stvarno, prelazilazi sve granice normale i realitija i svega. Ja sam joj rekla još pre 20 dana, ali tako, da traži zabranu prilaska u svakom smislu. Ma nije to tako lako, ljudi! Ja znam, ja te razumem potpuno. Nije to tako lako, ideš u policiju, stojiš samo, gubiš 5 sati, ništa ti ne pomogu. Traži i veštačenje. Milane, ovaj čovjek ako se nije drogirao, on je počeo da se drogira nedozvoljenim supstancama. Ovako ne mogu da se ponašaju normalni ljudi. Ma jok, evo ja dva meseca. Ja se nadam da svaka normalna i žena... Žena treba da odreaguje i da se sada pišu peticije protiv ovog gmaza napolju. A ne, nego još neko da jede. U svakom smislu treba da trebaš i zabranu prilaska i njegova veštačenja. Ma kakvu zabranu? Vidite vi gdje sam ja? Gdje sam ja? Kad izađeš polje, ovdje maksimalno da prvo što takve stvari. Milane, i od ovog trenutka ja zaista više ne želim da ga komentarišem. Ne želim da imam posla sa bolesnicima. Otkud znam šta može da mu padne na pamet da naudi nekom nešto i ostalo, a Aneli... Milane, tako je, ja zato ne želim da pričam u detalje. Zbog ko zna šta može da uradi kad izađe Aneli iz realitija. Okej, ajmo dalje. Pitanje sljedeće za Ivana.